Evo, ja čitam jutrnjim, piše, ubio ženu, a nije ju ni pitao. Vidiš, da je familija, i familija je srozala se. Vidiš, čovjek ubije ženu, a nije ju ni pitao. Evo ti jutarnji list, sutrašnji, pogledaj. Evo, tu piše. Evo, ovdje. Dajte pokažite. To je iz Banja Luke? Nije. Kako je Banja Luke? Jutarnji list iz Zagreba. Evo, tu današnji. Piše, vidiš, tu, čekaj, di, evo, ovdje, ubio ženu, a nije ju ni pitao. Da. Naslovna strana jutarnjeg lista. Vidiš, kad si familiju spomenuo, obitelj, je li tako? Viš kaj se dešava u obitelj? To nije normalno. Ne. To sad, to je nekakav sistem koji se ne mre prihvatiti. Veli glava za glavu, ruka za ruku. Pa zašto je li čovjek, je li svjestan što radi? Ako, dobro, ako je, pusti ga, nek bude. Svakom pijancu se i voz sjena mahne. Pa nije to, ljudi se muče da nešto naprave, da budeju ljudi, da žive ko pravi, a ne, ja sam rekao, meni treba samo lanac, da kojega psa ne ugriznem, jer onda ne daj Bog. Pa zašto vi ljudi smatrate da ti si takav, ne bih htjel nabrajati. Jer meni je, ja sam rekao, ja bi najsretniji bil da otiđem sada u jamu, kako je ono rekao Goran Kovačić. Uzo bi, ko mi dođe na sprovod, to nema problema. Već sam bil s jednom nogom u grobu, 1000 puta sam. Ko jamu kopa, duboko u nju pada. Jel nema... Kako je? Pa šta je to? Jesmo mi svjesni što radimo? Za koga? Za narod. Htjelo bi sve ove... malo navudrene na svoje, htjel bi ih pozdraviti. Neka misle za sebe, ne da tuđu brigu vode, a svoj kruh jedu. Beži, budem eksplodirao. Jel imate koji broj telefona? Ne, prisjeti samo što je dobro. Pozdravljam sve ove... Idiote, kaj nas gledaju. Lako, teško. Ma sve, minobacači, sve... Pozdravi idiote koji nas gledaju. Ogo... Dobili smo na naređenje da ga strpam mami u čara po kojima šta protiv ovakvi koji. To je demonstracija. Mi isto. Pa kako je to kletva da ga strpam mami u čara? To nisam čul. Ma imači. Samo i decu po kontanjerima vukli. Ševa, Monty Python je kurac prema nama. Je, mi smo... A zamisli kaj si misle, Ševa, zamisli kaj si misle, ovi seljaci kaj nas sad gledaju, jer to ide, znaš, ono, preko ovih
centar, sad sam misli u selu tam negde, u Slavoniji ili u Hercegovini, kad si misli seljo kaj nas gleda. Ja mislim da, da se tuče sipilom u glavu. Pa utri mu je u tamburu, ne pitaj od kuce. A jebi ga sad. Da. Da, ja sam rekao političari na jednu stranu, a ne politika na drugu stranu. Pa kome opanci, kome opanci, obojci. Drugovi, da znate što sam ja. Ne bi nikad niko rekao, ako sam ovako visok, još mi malo, fali mi jedno metar i želet, i gotovo čitao sve, dignemo ruke u zrak, napred, aplauze budu. Je li dobro? Kaj hoćete još da vam pričam? A neš, onda idemo dalje. Šeha je rekao svoje.